Imam ovaj miš koji hoću da poklonim nekome. U pitanju je Red Dragon King Pro Max. Bežični miš koji je bukvalno napravljen za fanove animea. Možete pročitati sve njegove specifikacije, na primjer na Computerland sajtu, ali ja mislim da to nije važno. Ovaj miš će kupiti ljudi kojima se sviđa kako on izgleda, koji vole taj stil crteža i anime generalno. Koristio sam ga par dana i mogu da vam kažem da lepo leži u šaci i da je dosta lak. I razumno dugo mu traje baterija. Ali kažem, ovdje je sve u izgledu. I zato bih volao da ovaj miš poklonim nekome ko je stvarno fan animea. Koliko želite da učestvujete u ovom giveawayu, ostavite mi komentar na video gdje mi preporučujete neki anime koji baš treba da pogledam. Dajte mi kratko objašnjenje zašto. Najbolji predlog i review nagradit ću ovim mišem. Srećno!